i kuvarica, kuva kupu za stalno i tako krebić. E, već su ti naša ušla, sve. Nisam skoro imala sam te generalne kose, pa sad da dobro. Ima moj kose. Ima moj kose. Ima moj kose. Ništa ne se priča. Ljubka, izvolite. Drastično, znači, ne znam kako. Ne, su to dobro. Ajde, ne žuk. Ajde, ne znam. Ljubka, ovo je pub, ovamo. Ajde, Anči. Jesi vidjela, pa je da vidiš još par. Vidi, a što je ti makar ne gražaš? Pa što nije će ovo bude pa džamba, džamba, džamba. Nisu ti li će od kokološke, da, sad mora dira. Pa ja mi da će ranije, za dan, dva. Ovo je pub. On je malo onako urbaniji. Rock and roll, ovo vidiš, imamo Hendrixa, gitare i tako. To ću ja da ponesem kući. Ukrašću ja. Već sam mala alata sa vuku za jedno 200 € neke šrafčinge, ne osjećam.